Novinarka Niškog dopisništva RTS-a Dragana Sotirovski ponovo trpi pretnje i uvrede koje dolaze iz specijalne bolnice u Soko Banji nakon što je objavljen njen prilog o nepotizmu u zdravstvu. O ovom problemu u zdravstvu, ali i generalno o pritiscima na novinare, razgovaramo upravo sa Draganom Sotirovski. Dragana, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala, bolje vas našla. Evo, ovo nije prvi put da ste izloženi ovim pritiscima koji dolaze iz ove specijalne bolnice. Prošle godine, kad ste počeli da se bavite tom temom, direktorka Ljiljana Isaković je rekla, zapamtit ćeš ti mene. Sad ste proglašeni personom non grata. Da li se osjećate ugroženo, strahujete li za svoju bezbednost? Da vam kažem, s obzirom na to da sam ja u novembru 2013. godine prijavila policijskoj upravi u Nišu pretnje i kasnije sam podnela tužbu i igrom slučaja, zahvaljujući, rekla bih pre svega, nekim rupama u zakonu i onim što svakako je direktorka, ja bih rekla, ovoga puta uspela da, zahvaljujući svojim vezama, uspe da odbaci tu, odnosno da tužilaštvo, da tako kažem, po znacima navoda nagovori da odbaci tu tužbu. Ja se sada više ne osjećam ugroženom. Samo mi daje to podstrek i još veću snagu da još više istražujem. Jer da vam kažem, kada posle toliko godina bavljenja novinarstvom vi objavite nešto što očigledno njima nije odgovaralo, njima kao ustanovi, njoj kao osobi za koje postoji dokumenti o kojima sam ja inače svih ovih godinu dana na što zapravo ukazujem, na određene navodne malverzacije i zloupotrebu službenog položaja, i kada vam se posle svega toga jave ljudi koji delom učestvuju u svemu tome da kažu da, ja radim to i to, ali ja ne smem javno da se pokažem, izgubit ću posao, izgubit će posao moje dete, ali da znate, to jeste tako i poslaću vam ovaj dokument. Znači, kad vi od običnog naroda dobijete još dodatne informacije, onda imate dodatnu snagu da istražujete. Oni su sada rekli da ste nepoželjni zato što imate lični neprijateljski odnos prema ovoj ustanovi. Je li to istina ili se držite profesionalnih standarda? Ja se uvijek držim profesionalnih stavova i standarda i radit ću ovu priču sve dotle dok smatram da treba da se radi. Odnosno, sve dotle dok oni organi koji u državi postoje ne kažu da, krenut ćemo da ispitujemo i istražit ćemo i na kraju krajeva vidjet ćemo da li je to tako ili ovako. Jedino što smo mi uspjeli, kad kažem mi, znači ja kao novinar RTS-a i moje kolege iz drugih medija koji se bave problemima specijalne bolnice, a tamo je, da podsjetimo, 20 uzbunjivača, dakle tih 20 ljudi, radnika specijalne bolnice, nismo uzbunjivačima proglasili niti vi, niti ja. Znači, država ih je zaštitila i dala im epitet uzbunjivači. Znači, Agencija za borbu protiv korupcije očigledno dovoljno imala dokaza da su ti ljudi u pravu za neke stvari što nekih 8 godina, čini mi se, ukazuju na određene stvari koje nisu dobre. A kako to da shvatimo posle svih vaših izveštavanja, posle ovih 40 krivičnih prijava koje su podnete protiv direktorke Isaković, posle toga što su ovi zaposleni u toj bolnici dobili status uzbunjivača, pored preporuke Agencije za borbu protiv korupcije da se ona razreši sa funkcije, ona tamo i dalje ostaje i, ako ne grešim, i dalje se ne vodi nikakav postupak protiv nje? Postupak postoji. Postupak postoji u osnovnom tužilaštvu u Aleksincu i to je nešto što postoji, mislim, više od skoro godinu dana zapravo. To su razne saslušanja, razne saslušanja svedoka jednog drugog, nje same, ali se odatle ništa nije pomerilo. Kako vi to shvatate, s obzirom na to da se ništa ne dešava? Da vam kažem, s obzirom na to da je veliki novac u pitanju, pre svega državni novac, znači novac svakog od nas, jer se to svima nama odbija za zdravstveno osiguranje koje ide u RZZO, a odatle se između ostalog i finansiraju određene usluge specijalne bolnice. Dakle, kad vi imate državni novac, kad tačno znate sa njim šta radite i na koji način pokrivate to što nije dobro, a što radite, onda je tu sasvim jasno da postoje veliki interesi velikih krugova. Drugo, kad krene da se odmotava, ja obično kažem krenut će da se odmotava i Soko Banja, ali će da se odmota klupko do Beograda. Znate, nije ona sama u toj priči. U toj priči ima dosta ljudi iz ministarstva, dosta ljudi iz tužilaštva, ja to otvoreno kažem, jer za to postoje dokazi, znači iz pravosuđa, i dosta ljudi iz drugih institucija. Dakle, to je jedan tipičan organizovani kriminal. Zašto država ćuti? To bi trebalo da pitate nekoga iz vlasti. Jer da vam kažem, ako vi imate određene državne sekretare koji sede u Ministarstvu zdravlja i kada je 20 uzbunjivača napravilo protestnu šetnju kroz Soko Banje, državni sekretar Ministarstva zdravlja je odmah došao da politički pokuša da reši taj problem u Soko Banji. Naravno, kolege novinari pa i ja izveštavali smo o tome.
Ali ako vi imate činjenicu da je ona vrlo često u Ministarstvu zdravlja i da se, pa ste to, ne može da se ne vidi, znači da vi imate ljude koji kažu tamo se nosi, tamo se kupuje, tamo se poklanja, čijim parama? I naravno, kad vi imate jednog novinara poput mene ili nekog drugog kolegu koji na sve to ukazuje, onda je to objašnjenje zašto sam ja tamo nepoželjna. Dakle, politika je umešala prste u zdravstvo, očigledno. Pa da vam kažem, politika je umešala prste još 2002. godine kada je tadašnji ministar zdravlja bez ikakvog konkursa postavio direktorku Isaković za direktorku, odnosno tadašnju doktorku Isaković za direktorku. Jer, znači, mimo konkursa, Tomica Milosavljević je tada direktorku postavio za direktorku. Ona je tada bila član G17+, upravo kao i on, upravo kao i tadašnji državni sekretar Nevena Karanović. Dakle, to je jedna takva priča. Kasnije sam ja razgovarala sa gospodinom Banetom Jovanovićem, koji je rekao, između ostalog, da je direktorka izbačena iz stranke zbog čuvene afere Tanga Gaćica, koja je poklonila radnicama specijalne bolnice za 8. mart. Od tog trenutka G17+, kasnije URS, je gubio, da tako kažem, rejting svoj u Soko Banji, pa su došli do tog stadijuma da se zatvori tamošnji opštinski odbor. Naravno, kada je G17 završio tako kako je završio, odnosno URS, ona je morala da nađe novo uhlebljenje, a to je sada Srpska napredna stranka. A recimo, kako komentarišete to što je s druge strane tužilaštvo Aleksincu odbacilo vašu prijavu kao neosnovanu? Rekavši koliko ja znam da nije bilo objektivnih elemenata krivičnog dela. Kakvu to poruku šalje recimo javnosti? Da li se ozbiljno shvataju pretnje novinara? Kažem, ja neću da ulazim u to na osnovu čega je tužilac to procenio, da li je to trebalo da se procesuira ili ne. Ja sam se žalila na odluku opštinskog tužilaštva, osnovnog tužilaštva zapravo u Aleksincu i to je otišlo na više tužilaštvo u Niš. Tužilaštvo je smatralo da tu nema elemenata. Kakvu poruku mogu da pošalju? Ha, mislim, poruku kad nešto znate i čujete, bolje ćutite nego da bilo šta drugo radite. Eto, to je, mislim, reklo bi se da ja to tako tumačim. Znate? Da, a da li, recimo, evo sada da se dotaknemo i nešto opštije teme, da li prema vašem mišljenju deca lekara imaju veće šanse da se zaposle, da dođu do posla u zdravstvu? Da vam kažem, to sada, ja sam radila taj nepotizam u zdravstvu i to može da bude, a i ne mora da znači, što bi se reklo. Vi imate, u svim branšama je tako, uvek će, znači, da li je to lekar da zaposli svoje dete ili ja novinar da svom detetu sutradan pomogne ako ima afiniteta prema novinarstvu da mu pomognem. I tu ne treba osuđivati ljude što se na taj način i time bave. Znate, ako vi sada imate, da vi mene, ja to tako gledam, možda je to pogrešno mišljenje, ali i među tom decom ne treba da ta deca imaju, da tako kažem, da su kroz život na ovaj ili onaj način sprečena da rade to za šta vole i zašto se školuju. Među tom decom ima i profesionalaca i dobrih studenata. Zašto da ne? Mislim, mi smo imali skoro slučaj, upravo sam radila u toj priči o Institutu za zdravlje u Nišu, gde se, kako su neki nas obavestili, lekari, gde je direktor instituta zaposlio decu svojih najbližih saradnika. Ako direktor ima opravdanja zašto je to uradio, ja nemam ništa protiv i mislim da je to sasvim, sasvim legitimno pravo. Vi se sećate one, ja sad ne znam da li to više postoji u Telekomu i u Pošti, da su uvek prednost imala deca radnika zaposlenih u Telekomu i u Pošti, pa i onda u onoj nekadašnjoj duvanskoj industriji. Opet to može sa druge strane da se gleda da nikada naša deca koja nemaju dodirnih tačaka neće doći na red. Za mene je najlegitimnije ako majka ili otac odu u penziju, pa neko dođe i nasledi ih od njihove dece. Ali ovo što se konkretno radi u specijalnoj bolnici, znači to je čist interes, interes sindikata, jer vi imate predsjednika sindikata jednog. Tamo postoji 7 sindikata, da to objasnim. 3 su navodno reprezentativna. Za ona 4 koje ne podržavaju direktorku, reprezentativnost nikada nije utvrđena. A reprezentativnost utvrđuje upravo direktorka, odnosno ona formira komisiju koja utvrđuje reprezentativnost. Jedan predsjednik sindikata je zaposlio svoju snaju pre nekoliko dana, dao podršku direktorki. Drugi je zaposlio svoju suprugu i svoga sina, dao podršku direktorki. Treći je zaposlio svoga sina, dao podršku direktorki. Znači, to objašnjava sve. Da, to se da recimo desilo i ovdje u Domu zdravlja. Jerkan je zaposlio svog sina. Kao što ste sad rekli, i Teodorović, njegov sin radi u Institutu za javno zdravlje i tako dalje. Da li vi recimo kao novinar koji ima podatke o nepotizmu u zdravstvu, ali i kao pacijent, imate poverenja u lekare
koji su na taj način, posebno mlade lekare koji su na taj način došli do... A možda nisu svakom, bili najbolji studenti... Svakom treba dati šansu. Svakom treba dati šansu. Znači to da li je, neću uopšte time da se bavim, da li je neko nečiji sin ili ćerka pa zna da leči ili ne. Ako prvi put osetim da nije to kako valja, promenit ću lekar. Uopšte me ne interesuje da li je neko sin ili ćerka. Ovdje se radi o jednoj drugoj stvari. Znam ja i tačno sam ja u prilogu rekla da je i profesor Jerkan, da ima ovaj preporuku Agencije za borbu protiv korupcije za njegovo razrešenje. Profesor Jerkan mi je poslao, odnosno njegova služba, jedan dopis u kome stoji da se on žalio na tu odluku i tako dalje. Znači, on nijednog trenutka nije negirao da je zaposlio svoga sina. Kao ono što profesor Teodorović nije negirao da je samo na određeno vreme, znači ne na neodređeno, nego na određeno što mu zakon dozvoljava, angažovao dvoje dece svojih najbližih saradnika. I tu ništa nije sporno. Sporno je što direktorka specijalne bolnice tvrdi, a to u demantiju koju je ta ustanova poslala RTS-u, decidno stoji da njena ćerka nikada nije radila u specijalnoj bolnici. Što je notorna laž. Onda sam ja dokazala papirima da je zapravo ona radila i da na osnovu toga istekla pravo da dobije stipendiju, pa se umeđu vremenu zaposlila na nekom odeljenju Kliničkog centra Srbije i da je morala da vrati tu stipendiju zato što nije odradila, što bi se reklo, za tu stipendiju. Pa je onda upravni odbor, predsjednik upravnog odbora, profesor dr. Saša Živić, dozvolio da se, da se ta stipendija vrati na 60 jednakih mesečnih rata i tako dalje, tako beše. Znači, u tome je velika razlika. Da li je neko zaposlen i jeste, a tvrdi se da nije, ili je zaposlen, radi i ništa nikom, idemo dalje. Da li bi, recimo, pošto ste se bavili ovim problemom nepotizma, da li bi, na primjer, transparentnost pri zapošljavanju, javni konkurs i tako dalje, mogli da reše taj problem? Pa to sada da vam kažem, mislim, svakako da javni konkurs bi trebalo da reši. I samim tim, znači, zašto neko ne bi imao prednosti ko dolazi iz Vlasotinca, ko dolazi iz Leskovca, možda i ti lekari, a među njima sigurno ima stručnjaka, bi volili da rade, ne znam, da li u Kliničkom centru Niš, u Domu zdravlja ili tako dalje. Mislim, sigurno da su javni konkursi na kraju krajeva zato su i zamišljeni i izmišljeni da bi postojali i da bi se vodilo računa o tim stvarima. Ko ima znanja, ko ima kvaliteta, ko ima na kraju krajeva sečeni fakultet i fakultetsku diplomu, taj treba i da dobije posao. A da li se, evo sad vas to pitam kao novinar, to bi prilike bila nekakva druga stvar koja me interesuje u vezi sa vama, suočavate se evo zadnjih godina dana sa pritiscima, uvredama, pretnjama i tako dalje. Da li se i mimo ovog slučaja, inače u svom novinarskom poslu, suočavate sa pretnjama? Da li vas recimo zovu lokalni političari? Da li imate nekih problema sa ne, njim? Znate kako sam ja, koju vrstu pritiska sam ja do sad imala kao urednik RTS? Ja sam 2 godine na mjestu urednika, ali ja to ne doživljavam negativno, odnosno zlobno, što bi se reklo. Kada recimo PR neke ustanove ili sam direktor ili neki predsjednik pozovu, budu toliko slobodni da pozovu, pa da pitaju zašto mene niste pustili ili zašto meni niste pustili sve ono što sam rekao ili zašto ste mi izbacili to, a pustili ste ovo. Ja to doživljavam kao jednu vrstu, da tako kažem, nepoznavanja ovog našeg posla i nisu to loše namere tih ljudi, znate. Nikada nisam imala da neko rekao ljuti to ili na bilo koji drugi način. A nagrađeni ste nekoliko puta za reportažu, sad ste u istraživačkom novinarstvu. Šta vam više leže, otkud vi u istraživačkom novinarstvu? Da vam kažem, svaki dan se mi bavimo istraživanjem, samo sve zavisi gde i na koji način, što se kaže, zagrebete. Najlepše je novinaru da se bavi nekim pastoralama, da snima, da priča sa ljudima koji žive, ne znam, negde na selu, peku rakiju i ne boli glava, što bi se reklo, naprave priču i dobiju nagradu. Ja sam, zahvaljujući ovom istraživanju u specijalnoj bolnici, ove godine kandidovana za NUNS-ovu godišnju nagradu za istraživačko novinarstvo. Ušla sam u najuži izbir i ponosna sam na sebe i na to što sam uradila. A sasvim slučajno, i to ću vam reći, sasvim slučajno sam krenula da istražujem tu priču. Bila sam u Soko Banji, koji je inače moje rodno mesto. I možda je velika moja mana to što sam ja iz tog kraja, pa mnogo više znam no drugi novinari. I nekako brže saznajem od drugih ljudi, jer me ljudi poznaju pa mi veruju i onda kažu. I igrom slučaja srela sam jednog poznanika koji mi rekao, kao, ha, u Banji si, šta radiš, šta si došla da snimaš? I ja kažem, došla sam da pravim tu i tu priču. A kao, ja mislim, došla si da praviš priču o našoj sultaniji. Znaš, da sam ja reagovala, a koja je sultanija? Pa kaže, pa kako ne znaš, pa gospođa s brda. To je u stvari doktorka specijalne bolnice
jer se bolnica nalazi na brdu. Ja kažem, zašto Sultanija? Pa kao, zar ti ne znaš? I krenula je, znači, informacija prvo od njega. I mene to se zaintrigiralo, zašto neko nekoga zove Sultanija, znate. Da sam se malkice raspitivala i onda krenula sa tim informacijama, sa podacima, sa papirima i zapravo došlo do nekog saznanja i evo, posle godinu dana i personalnom gratu. Da. Sve je to u službi našeg posla. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Moje ime je Marija Vučić, vi ste gledali emisiju 15 minuta.